Vanda, lepa Dona i lepa Dina. Dejan Plaž ovde za Donu i Dinu. Ja ću naravno pozvati našu kreatorku Miriku i Gocu, vlasnicu salona lepote Goca, da se ja prvo zahvalim Mirike na ovoj predivnoj haljinici. Ja je hvalila, ali nisam stala, ali evo gosti, šta kažete? Savršen. Dobro. Ja sam prezadovoljna večeras sa svim gledalcima koji su pohvalili tvoju haljinu, zaista to mi je ovako najveći... Da ne budete hvalila, ja sam pohvalila. Jeste, to nam je najveći kompliment da si ti to divno iznela, da smo mi Marilyn Monroe, jednu predivnu umetnicu, propratili u najboljoj onako, da si ti nju propratila u najboljem smeru, jer je ona zaista je bila jedna diva. I tebi definitivno taj stil jako dobro stoji i ti moraš da ga pratiš. Uopšte kroz I još tvoj... samo mladoženja Mirika, ja mislim, u belom i pravac Florida. Ja mislim da ćeš ti sada na Floridi, i zaista. I zlato reče, sleduje mi milioner i da završimo i tu priču više. Nada se ćeš da se vratiš, da odradimo još koju emisiju ili pa možda nešto novo. Mi nešto planiramo, nešto sve neke novine, pa te novine da je propratimo, ispratimo. Da, vam htjela posla bez mene. Da, ne može to bez